Poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje emisije Intervju. Naš današnji gost je gospodin Vladimir Đukanović, član predsjedništva Srpske napredne stranke, advokat, novinar, a kako on to voli najviše da kaže, porodičan čovjek. Dobrodošli. Pomaže Bog, hvala vam što ste pozvali. Da li ste prvi put u Novoj Varoši? Ma kakvi prvi put? Ko zna koji, ali ja ovdje stvarno nešto specifično, zašto volim dođe kod vas, naravno zbog Zlatara koji je nevjerovatno bogatstvo koje vi imate, ali to preplitanje mediteranske klime i ove kontinentalne koje se inače na Zlataru dešava i to ti vetrovi i vazduh kad se pomeša, to je nešto fantastično, tako blago vamo kako je zdravoj sredini generalno živite, znači to je da vam čovjek zavidi. Hvala Vladimire, dođite nam kad god možete u Novu Varoš. Hoću vam. Evo za početak, pošto ste i vi negde, da kažem, bili u novinarskim vodama, da li nam možete reći koliko je novinarstvo sa vašeg aspekta se promijenilo u odnosu na neki prethodni period, kako ljudi u stvari sada mogu da prepoznaju neke fake informacije od pravih informacija i da li je moguće opšte ih prepoznati? Pa to je sad onako pitanje iz neba po rebra, kao stručnjak, pošto da ljudi znaju vi ste završili novinarstvo, tako da ako je neko školovani novinar, to ste vi. A kako da prepoznaju? Pa nikako. Ne postoji mogućnost da prepoznate, zato što danas možda otvorite vaš Facebook, Twitter profil, šta god hoćete i vi ste neki novinar, urednik ste tog profila i možda objavljujete šta vam padne na pamet i između ostalog i da lažete, da izmišljate i da imate na hiljade pratilaca neki koji vam veruju kao neki sledbenici, tako da jako je teško razaznati šta je fake ili lažna informacija, kako bi se na srpskom reklo, a šta je prava, ali zato je veoma važno da ljudi budu odgovorni i da čitaju, da se informišu, da čitaju između redova, da to naučimo. Recimo u Nemačkoj, kao jednoj ozbiljnoj zemlji Evropske unije, Twitter nikako ne može da bude izvor informisanja i ljudi to sa više gledaju tu društvenu mrežu kao onako hejtersku, da dođu da se izduvaju, da ispišu šta im je na duši ili ne znam šta, i znaju da su to fake informacije, da su to uglavnom lažne. Eventualno se sledi profil, pravi profil, onaj zvanični profil nekoga od zvaničnika koji objavi neku informaciju, ali sve ono što se ispočita kako komentariš tog čovjeka, to apsolutno nikog tamo ne interesuje ozbiljno. Nažalost, kod nas jedno vreme Twitter imao ulogu u ozbiljnom kreiranju lažnih informacijama i danas, ali ne u toj meri, smanjilo se to prilično, ali u svakom slučaju ljudi pokušajte da čitate iz takozvanih relevantnih izvora, odnosno šta znači relevantnih, iz ozbiljnih medija. Znači, trudite se da recimo, ako pratite spoljnu politiku, čitajte Foreign Affairs, čitajte ruske spoljnopolitičke časopise, čitajte ozbiljne agencije državne, znači gledajte tu informaciju da prikupljate analize, imate koliko hoćete velikih portala svetskih koji se bave izuzetno geopolitikom, geostrategijom, čitajte to, znači to je nešto što svakako uvek, svako od njih ima neku stranu koju navija, ima malo ono propagande, ali je vrlo važno da čitamo sve i da tako onda sublimiramo i prihvatamo informacije. Ta priča o nezavisnim medijima, eto kad slušam, ja se zgražam, nezavisni mediji to ne postoje, to su budalaštine, kakav se ne nezavisni mediji, jer ne možete vi, ako je recimo vaša televizija Zlatar, ima vlasnika, to je privatni medij, je li tako? Pa taj vlasnik ima neki svoj privatni poslov, interes, kakav god. Ne možete vi sada kao novinar da radite protiv interesa vašeg vlasnika. Sa tim pitanje koliko možda budete nezavisni, jer on čovjek ima možda neki interes, navija za nekog, nije ni važno, mislim. Forsira fudbalski klub, vaš odavde, fudbalski klub Zlatar, i eto recimo ne postavlja se nezavisno, nego navija za njih i recimo komentariše sudijske odluke sa te utakmice na vašoj televiziji, vam u korist. To nije nezavisno. Tako da priča o nezavisnom novinarstvu je jedna budalaština, ali je pitanje samo profesionalizma. Ja verujem da vi kao neko koji je završio novinarstvo dobro znate šta je profesionalizam. To znači vi možda kreirate neku vest ili prilog, ali ako se radi da tu ima više strana, pozovite svaku strana da da komentar. I to je profesionalizam. A sve ostalo, da ćete vi iz OFA da malo navučete na neku stranu i to, to je već sa nešto desetog. Međutim, vi ste pozvali svakog, ispunili ste vašu profesionalnu stvar i to je to. Vidi se, Vladimire, da ste bili novinar. A recite mi, kako vi uspevate da nađete neki balans između tog novinarstva, advokatskog posla, politike? Pa sve to, ajde, novinarstvo se odavno više ne bavim,
sad nešto da bi zarađivao od toga. Ja sam gotovo čitavu deceniju na razne načine jače toga vodio kultne emisije i na radiju i na televiziji, ali sam prethodno bio i neko ko je pisao za prilično poznate naše časopise. Ja sam, što se tiče tog novinarstva, prošao sve od onog propagandnog, stranačkog novinarstva, znači svaka stranka ima svoju informativnu službu, ima svoje časopise, ima, znači i to jeste jedan vid novinarstva, ali takozvano PR novinarstva, navijate za neku političku opciju, do onog zaista ultraprofesionalnog, gde vas neko negde šalje na događaj i da vidite cenu rotkvica, cenu kupusa, svega toga, do ne znam, ubistava i izveštavanja za Crnu hroniku, sve sam to, znači, prošao. Danas imam svoj YouTube kanal koji se zove Analiza stanja i tu nekada dajem svoje komentare, pa mi to, trudim se da to bude na nekom nivou. Danas su zapravo ti podcasti i YouTube kanali, Odisi kanali ili kako god, uzeli potpuni primat u odnosu na sve ostalo. Tako da, eto, ja na podcastima, na svim tim platformama, Spotify-a, Deezera, Apple podcasta i tako dalje, imam svoj taj podcast Analiza stanja i imam YouTube kanal, pa preko toga se time bavim. I to je više onako sebi za dušu, trudim se da se bavim na ozbiljan način tim, pa taman da me gleda i 100 ljudi, ali 100 ozbiljnih ljudi gledalo, to je meni negde neki cilj. A ovo što se tiče advokature i svega, to je, znate, za to sam se školovao. Ja jesam pre svega advokat, nisam političar, iako to voli kaže, vi ste političar, ja nisam političar, ne želim da me iko zna da sam političar, ja sam advokat, zapravo pravnik, i volao bi da svoj život okončam kao advokat, znači to je to. Eventualno možda nešto više što se tiče prava, volao bi, eto, ostala mi doktorska disertacija, možda bi volao da doktoriram na pravnom fakultetu, ne znam, za sebi, za dušu ću verovatno se potruditi da polažem notarski ispit, da li ću, ne verujem da će ikad biti notar, zato što prosto onda ne možete da se bavite politikom, ni na koji način na koje to želite budete, ali što se tiče advokature, to je velika ljubav i želim da na onaj svet odem kao advokat, to je to. Pa to vam je neki životni cilj, tako. Sad malo da pređemo na neke ozbiljnije teme. Vi ste 20. na listi kandidata Srpske napredne stranke. Na toj listi imamo dosta lekara, glumaca i kandidata koji nisu nužno političari. I koja je poruka jedne takve liste i kako komentarišete vi svoju poziciju i da li imate možda neke, da kažem, veće ambicije? Samo bih vas u startu ispravio, nije lista Srpske napredne stranke, nego je lista Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić, tako se zove lista, gde je Srpska napredna stranka naravno glavna, ali imamo i koalicijne partnere, pa i to prosto da budemo korektni prema njima. Naša lista je sastavljena od ljudi koji su nešto ostvarili u svom životu. Od javnih ličnosti koje su prava, ona istinska srpska elita u svakom pogledu, naučnom, kulturnom, sportskom, u tim segmentima, neprevaziđenja. I to su ljudi koje ne možete da kupite za nešto, jer oni su sve ostvarili, vi nemate njima šta više da ponudite, oni mogu samo vama da ponudite. Vi ne možete da ponudite ne znam šta profesoru Iliću, odnosno velikom naučniku našem gospodinu Iliću, kao tvorcu savremenog BMW-a i tvorcu Varta baterije. Šta vi njemu to možete više da ponudite? Čovek je sve ostvario u svojoj karijeri. Ali je vrlo zanimljivo da jedan takav čovek koji je video sveta, koji je, znate, stvorio moderni BMW, da takav čovek dođe i kaže, ja prepoznajem Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci želju za daljim progresom, ja hoću da budem na njihovoj listi. To je fantastično, njemu hvala beskreno zbog toga. Ili recimo profesor Stojan Radenović, profesor na Prirodnom matematičkom fakultetu, naš najcitiraniji matematičar u istoriji, ne znam da li Milanković bi možda citiran, čovjek koji je na kraju karijere, mislim da li je penzioner već sada, koji je toliko od toga dao matematici, toliko citiran u svetu, i sad vi ste kao njega nečim kupili što vole da nam prigovore, a čime, šta mi to možemo da ponudimo profesoru Radenoviću, a šta on već nema i šta nije stvorio. Tako da su to ljudi koji su pre svega prepoznali našu politiku i ono što radimo i koliko se dobro borimo za Srbiju, pre svega Aleksandar Vučić, i oni su želeli svojim prisustvom na toj listi da daju na značaju našoj politici, hvala im na tome i na tome da nas podržavaju. Ja moram kažem da sam onako užasno počastovan
zato što sam deo te liste i što sam rame uz rame s tim ljudima. To je neverovatna čast. Nadam se da će većina njih ostati da budu poslanici, ali naravno razumem, oni ljudi imaju svoje neke profesionalne izazove u životu, a možda i žele živjeti nekim penzionerskim životom mirnim. Ali eto, oni su tu na našoj listi. Ja sa njima, pravo da vam kažem, nije mi baš svejedno kad vidite takva imena, pa sad kao vi bi trebalo negde nešto da kažete, a ipak gledaju vas takve veličine. Nije baš svejedno, ali dobro, eto, drago mi je, imaću što od njih da naučim, pretpostavljam, što se tiče nekog i direktnog kontakta i razgovora i dijaloga sa njima, tako da ja volim da učim od pametnih ljudi, stalno čitam, stalno su savršen, slušam šta ti ljudi pričaju, trudim se da ne budem površan i da se ne petljam u ono što zaista ne razumem, već da pitam pametnijeg od sebe. Tako da, eto, to je velika čast što su oni kod nas. Naravno, a vaše ambicije, da li vidite sebe u budućnosti tu, na tom istom mestu, ili imate možda neke veće ambicije? To je vrlo zanimljivo, ja sebi uopšte ne vidim u politici. ono, iako sam prošao sve moguće stadijume političkog života, od lepljenja plakata, mislim, deljenja letaka, flajera, kao klinac još, ja sam sa svojih nekih 12-13 godina se aktivirao ka Srpskoj radikalnoj stranci, išao sam stalno na te njihove skupove, iako nisi mogao zvanično bude član, jer nemaš 18 godina, ali sam ja to voleo da pratim. Ostao mi otac mi iz Republike Srpske i onda je to bilo, idete, vaše selo moglo se bilo, ajde kažemo, zahvaćeno ratnim sukobima, na 4-5 km bila prva borbena linija. Ja sam volio da idem kao mali tamo i da, eto, budem sa borcima i šta ja znam, sve je to nekako bilo meni zanimljivo, ali naravno kasnije sam sa svojih 18 godina zvanično učlanio Srpsku radikalnu stranku, bio njen aktivista, sve sam prošao faze, znači ne postoji faza rada u političkoj stranci da nisam prošao. Međutim, ne vidim, i nikada sebe nisam video kao nekog, ne znam, velikog političara. Ja sam to stvarno radio zato što sam to osjećao, smatrao sam srcem i dušom da je to dobro. I verovao sam u to, i verujem i danas u to što radim. Ne vidim sebe u politici, u smislu obavljanja neke funkcije izvršne vlasti, pa čak ni ove poslaničke. Ok, ja želim da pomognem ovim mlađim ljudima što dođe i samom Aleksandru Vučiću, ako je potrebno da se borimo za naše ideje, ok, tu sam, ali ne vidim sebe nikako u politici, nikakvu ambiciju po tom pitanju, nemam, nisam neko ko beži sad, kad bi mi neko rekao, posebno sad u ovoj teškoj ratnoj situaciji, zaista ističe ratnoj, zato što ovo je bukvalno situacija, evo danas imamo ove summit NATO-a gde se priča o Trećem svetskom ratu, da to su jezive stvari, znači Evropa je u bukvalno ratnoj, ili neke zemlje, možemo kažemo, predratne, ali tu je već nevici sukoba, ali kažem, znači nisam neko ko bi sad tu bežao, ako bi došao, sad recimo Aleksandar Vučić i rekao, e, da li bi želeo da, ok, nevoljno, ali znam šta je patriotska dužnost, pristao bi na tako nešto, ali kažem, u bilo kakvoj drugoj situaciji, apsolutno sebe ne vidim u političkom životu. Kad smo već kod te teme, koliko je cijela ta situacija uticala, da kažem, na našu zemlju i na predstojeći izbor? Ma sve utiče, pa kako, mislim, koliko utiče? Utiče zastrašujući, mislim, šta? Kad su ovake cene, kad raste sve to, to je uvezena inflacija. Šta vi da radite? Evo da mi neko objasni, šta ćemo mi da uradimo, recimo, ako sad krenu bitke za Odesu, veliku crnomorsku luku u Ukrajini, i kad tamo, naravno, ukrajinska vojska da ne bi dopustila ruskim brodovima da priđu samo u Ukrajini, odnosno Luci Odesa, počnu da spuštaju te podvodne mine kroz Crno more koje mogu da plutaju i šta je znam. Nema osiguravajuće kuće na kugli zemaljskoj koja će da vam garantuje i da plati bilo kakvu vrstu osiguranja za brod, baržu i šta je znam koja prevozi naftu do Luke Konstanca u Rumuniji. Kako ćete vi onda da dođete do nafte? Na koji način? Mislim, užasno šta se zbiva. Da ne govorim, naravno, o nedostatku hrane, o nedostatku đubriva, za sve ono što je potrebno poljoprivrednicima. Da ne govorimo o tome što, evo, Putin je naredio svim zemljama da gas plaćaju u rubljama, mislim, dajte, pa gde to vodi. Tako da, a plašim se da samo će se produbljivati. Znači, ja ne vidim da ovde, mislim, koliko god da sad to deluje ljudima suludo, mislim, zato što je sve postalo iracionalno, ja ne vidim da ovo može da se završi bez ozbiljnog svetskog sukoba. Znači, ne postoji teoretska šansa, ja ne vidim to. E sad, u takvom haosu,
Vi mora spašavate vašu glavu. Bukvalno da spašavate vašu glavu. Šta mi da radimo, Bog nek nam je u pomoć, iskreno. Najpre bi morali da budemo odgovorni prema sebi i da shvatimo da ne možemo da se igramo sa državom, jer znate, mi smo na prethodnim predsjedničkim izborima dali 10% glasova nekom Belom Preletačeviću. U svo poštovanje svakoga, ali ipak tako se igrati s državom, to je neodgovorno. 10% dati protestnih glasova nekom tipu koji je ono potpuno van svega, sprda se s državom i to. Evo, Ukrajina je izabrala komičara, šarlatana, kako god doćete, lakrdijaša, izabrala je za predsjednika. Sad takav tip je uveo svoju zemlju ovakav haos. Nije izračuno da ovaj zapad mu baš neće mnogo pomoći, osim što će da mu daju oružje. A to znate, da mu daju oružje, da mu gine narod, da mu ovi polupaju pola države i da mu tamo osvoje sve što treba da osvoje. Ja zaista to ne mogu da razumem. To mi je kad imate neozbiljne ljude koji se dohvate funkcije. Znate, mi ne smemo to sebi da dopustimo, taj luksuz. Zato ja molim ljude da kad izlaze sad nove izbore, da budu dovoljno odgovorni i da kažu, čekaj, broj Vučić, ipak ga uvažava čitav svet, ipak s njim pričaju. Tamo neki Xi Jinping, koji je najveći svetski lider, dolazi u Srbiju, inače ne ide nigde, dođe u Srbiju. Uvažava tako Vučića. Taj Putin je 19 puta se video sa Vučićem, evo, zbog ličnih nekih odnosa i načina kako smo se mi postavili cijelo ove krize, Rusija će nama izaći u susret za taj gas, da mi ne moramo baš u rubljama da plaćamo i verovatno ćemo pokušati da dobijemo neku jeftiniju cenu. Svi evropski lideri itekako uvažavaju Aleksandra Vučića, znači čovjek koji ume na ivici noža bukvalno da vodi našu politiku i da u ovim burama, olujama i ne znam čemu tu našu zemlju mirno nekako vodi, da budemo neutralni. Ja mislim da mi ne smemo da se igramo i da moramo bukvalno da ukažemo poverenje Aleksandru Vučiću. To je nešto što je od vrhunske važnosti. A da li naši građani treba da se plaše nestašice, hrane, nafte? Pa ne bi trebalo, što se tiče hrane, ne. I evo da vam nešto kažem, vi sad ovdje živite u Novoj Varoši. Ajde sad, sir, kajmak, sve to što Bogu hvala imate i što proizvodite, nešto fenomenalno. Ali godinama su naši domaćini napuštali sela, seoska imanja. Njive su nam bile zaparložene. Sad se to promenilo, značajno se promenilo. Ali ne znam da li shvatate, 30% svetske proizvodnje žitarica, pošto je Rusija druga na svetu, a Ukrajina je četvrta na svetu po proizvodnji pšenice. 30% toga neće biti. Znači, nema. Tamo neke afričke zemlje, tipa Egipta, da li bi sve na ovom svetu, džaba im svi Šara, Mel, Šejci, sve ono, sve je to savršeno, kad nema hrana, nema lepa. E vidite, mi smo toliko srećni što imamo makar njivu, što neko može da posadi za sebe. Danas je zemlja i ono što vi proizvedete, zlata vredna, vrednije od zlata. I zato im mora poštujemo našeg domaćina, da ga uzdignemo na pijedestal, zato što super što mi imamo najsavremenije mobilne telefone, sjajno što imamo vrhunski IT, odlično, a to ne možda jedete, znate, a to što ćete vi ovdje da posadite, pa što ćete da imate i stoku i što ćete da imate uvek mleko, sir, kajmak, hleb, sve to, e, to je nešto što se jedi, od toga se preživlja. Tako da, mi ne bi trebalo, nema razloga se plašimo za nestašicu hrane, mi ćemo toga imati, i imamo, i imat ćemo. Nama su problemi energenti, to je objektivan problem, pokušavamo sve načine da se dovijamo, pokušavamo naravno i da se dovijamo za to da našim domaćinima nabavimo đubrivo, njega nema na svetskom tržištu, i to je to. Druge neke države, pogledajte na Nemačka, gde se pustoše prodavnice, gde su prazni rafovi, pogledajte na Francusku, najveću poljoprivrednu silu u Evropskoj uniji, čiji predsednik kaže da će da se uvode vaučeri za hranu. Jedna Francuska, u sred izborne kampanje Emmanuel Macron izlazi i kaže, sprema svoje Francuze da uvode vaučere za hranu. Ko je to mogao pomisliti do nekoliko godina? Srbija to ne radi, Srbija ima svega, nema potrebe ni za kakvom panikom, ali molim ljudi samo da razmisle u kakvom haosu trenutno živimo i kako mi moramo da se snalazimo i dovijamo. Dobro, kad smo već kod ovih naših krajeva ovde, turizam, Nova Varoš, Zlatar, predsednik Vučić je prilikom posete Nove Varoši obećao da će skijališta Srbije pomoći da staza na Zlataru ponovo počne sa radom. To bi bilo od neverovatne važnosti, zato što, ako mi iskreno pitate, mislim da imate bolju stazu od Zlatibora i tako da, i nekako izazovniju.
Od Zlatibora, Zlatibor je napravljen, mislim, fenomenalno i postoje, ajde da kažemo, jedno čak od svetskih destinacija, ne samo naših domaćih. Ali Zlatar je, u svo poštovanje, naravno, Zlatibora kao nečega što moramo da i dalje razvijemo, Zlatar je po meni zdravi. Ima bolji vazduh, ima sve. Vazdušna banja, pravo, u pravom smislu te reči, neverovatnu prirodu. Znači, ovo što vi imate, to je fantastično. Ja mislim da je tekako taj turistički potencijal moramo da razvijemo. Ubeđen sam da ćete dobiti vrlo brzo stazu, zato što je to nešto što je naša nasušna potreba. Da ovde ljudi dolaze na skijanje. Ja ne znam sad stvarno šta se dogodilo. Znam da ste imali čuvenu panoramu ovde gore i ona, da, sad, ona radi fino, da, ali ovaj centar, ne znam da su ga i šta se s njim zbiva, ovaj, volio bi da se to ili ponovo podigne, ili znam da su... Trebalo bi da počne uskoro da se radi. To je nešto što jeste veoma važno, zašto kardiološki bolesnici i svi ljudi koji imaju veliki problema sa zdravljem, ovde bi tekako mogli kvalitetno da se leče. Tim pre, znate, obnovili smo toliki i kliničke centre i bolnice i izgradili nove ambulante, domove zdravlja, zašto ne ovako nešto što može da donese veliki prihod opštini ili Nova Varoš i opšte čitavom kraju Srbije, na kraju krajeva. Mislim da je to nešto što će verovatno se vrlo brzo podići. Dobro, vi ste jedan od retkih kandidata Srpske napredne stranke koji je na referendumu izašao i rekli ste glasačima da glasaju ne. Koji su razlozi? Pa dobro, sad je to prošlo, mislim, što se kaže, izgubio sam. nisam se slagao sa ustavnim promenama. Ja i dan danas smatram to loše. I uopšte nisam promenio mišljenje. Zaista sam smatrao i smatram da je to loše što je urađeno, ali ok, i moja stranka u većini je smatrala da je dobro. Građani su takođe na referendumu rekli da je to dobro i ok, dobili smo ustavne promene, sad ćemo morati po njima da se ponašamo. Molim lepo. Dobro, predsednik Aleksandar Vučić rekao je da ni po koju cenu neće prihvatiti nezavisnost Kosova, a sve povodom odluke Prištine da ne dozvoli Srbima na Kosovu i Metohiji da izađu i glasaju 3. aprila. Vidite, vi sad pravite jednu grešku pa kažete odluke Prištine. Priština nije međunarodni subjekt. Možemo kažemo da predstavnici kosovskih Albanaca koji dole drže vlast je tako. Znači, tako je bilo pravilnije. Zato što oni nisu nezavisna država, niti će da budu nezavisna država, mogu samo da se nadi da će još koja država da povuče priznanje. A to što oni rade, to je, prvo, to ne radi nikakav Kurti, niti ne znam ko, nego njemu napišu šta da radi. Znači, on misli tako što mu drugi napišu mišljenje. Tako. I očigledno su to određene zemlje, kvinte pre svega, ali verujem i neka Nemačka i tako dalje, rekle pravi provokaciju prema Srbiji, tako je vršimo pritisak, na kraj krajeva odmažemo Vučiću, jer ja nemam nikakvu dilemu da bi gotovo 100% onaj narodni Kosovo Metohiji glasao za Aleksandra Vučića, tako će malo da mu oduzmemo glasove. U svakom slučaju mi malo štipamo Srbiju, a to ćeš ti Kurti da radiš i mi tebe sada tu kao isturamo. Jer znate, ta priča da oni kao nisu mogli da ubede snažnog, veličanstvenog Aljbina Kurtija da promeni odluku, to mogu da priču nekom ko se zakopčava na leđima, jer oni da to hoće da se izbori tamo sprovede, oni bi njemu zavrnuli ovo i rekli nemoj te uhapsimo sutrada, nego da si najhitniji tamo sprovede te izbore, pošto oni to neće, naprotiv, oni žele da provociraju Srbiju, onda imamo tu situaciju koju imamo, ja se uzdam u zdrav razum tih ljudi da to promene, da se prosto omogući Srbima da glasaju na Kosovo i Metohiji, ali kako god mi ćemo naći neka rešenja da ti ljudi se ipak opredele u smislu da mogu da glasaju, da li će glasati na teritoriji ostatka Srbije, odnosno centralne Srbije, ili će nekako biti organizovani prevozi za njih i tako da dođu da glasaju, to su već neke druge stvari, ali opet, eto, uzdamo se u zdrav razum i da će se ta sumanuta odluka koja zaista ničemu drugom ne služi, osim da provocira Srbiju, promeniti. Evo, baš danas se obeležava 23 godine od NATO agresije Savezne Republike Jugoslavije, pa da li će ikada srpski narod izaći iz toga i da li još uvek trpimo posljedice te agresije? Pa trpimo, kako ne trpimo, Kosovo i Metohija nije pod našom nadležnošću. To je posljedice tog bombardovanja.
Pa, mislim, da izađemo. Iz čega da izađemo? To je bilo... Ne možete da zaboravite to što je bilo. Znači, dogodilo se, možda, pazite, 23 godine, to je već sad neko prispeo za udaju, za ženitbu. Posle 23 godine, pa jeste. Znači, ti ljudi, imate ogroman broj mladog sveta, možda neko se već završio fakultet, koji nisu to doživeli, mi im pričamo. Ja se ne bi zaista volio da oni nikada to dožive. I ne daj Bože da dožive, ali mi to pamtimo, koji smo to preživljavali, koji smo to bili i na neki način akteri svega toga, kao učesnici na razne načine. Strašno, ne daj Bože više nikad nikome da se dogodi, ali eto, to mi je, kako bih vam rekao, ne mogu, ja nikada neću reći da je Milošević kriv za to bombardovanje, to je bilo skandalozno, nije istina, prosto Slobodan Milošević nije kriv za to bombardovanje, krive NATO koji je bombardovao tu zemlju. Da li je možda Milošević mogao nešto više da uradi, da izbjegne se bombardovanje, verovatno, ali to vam je ono kad morate da imate nekoga ko će dobro da izračuna vašu poziciju. Mi nismo mogli pobediti NATO, ne može pobediti 19 najmoćnijih zemalja. Ali eto, ta uspomena na junačko držanje naše vojske, na strašne žrtve koje smo podnijeli, na 80 i koliko dvoje dece koji su poginuli u tom bombardovanju, to ne može da se zaboravi. To je večita mrlja za NATO pakt i u našim odnosima uvijek će to postojati. Mi naravno idemo, život ide dalje na to, Kosovo i Metohiji su snage NATO i mora sarađujete sa njima. Morate da razgovarate s NATO paktom. Ali baš zbog toga Srbija nikada neće ući u NATO pakt, bar što se tiče sadašnje vlasti. Znači, mi nemamo nikakvu želju, niti hoćemo da uđemo u NATO pakt. Sarađivat ćemo, to nema nikakve dileme, ali ulazak ni slučajno. I ta sramota koju su oni nama naneli pre 23 godine, ono su i sebi naneli, pre svega su sebe osramotili da njih 19 bombardira malu zemlju. I danas tako, to je jedina zemlja u posle drugog svjetskog rata u Evropi koja je bila tako bombardovana. Danas imamo Ukrajinu koja s druge strane je... trpi napad ruskih snaga. Molim lepo, moramo sve da učinimo da se to više nikada ne ponovi, da nikad ne dođemo više u tu situaciju, jer znate kako, danas je lako junačiti se, pa mi ćemo sad sutra sa vojskom na Kosovo, pa to govore neodgovorni ljudi koji ne razumeju šta znači pogibija nekoga. Mi nemamo više, što bi se reklo, ljudskih resursa, da je to jezivo, ali života za pogibiju. Mi smo toliko toga izgubili u Prvom svetskom ratu i Drugom svetskom ratu, da to ne nadoknadivo. Ko zna koliko bi nas bilo danas, da nismo imali takve pogibije. Čitav 20. vek je obeležen stravičnim stradanjem našeg naroda. E sad, ako mi dopustite, ja se sećam, to je... Ja nikad to neću zaboraviti, ja živim na Bajnici na 22. spratu, znači u Beogradu, u soliteru, i moja terasa vidi ceo Beograd, ali između ostalog vrhunski gleda heliodrom Vojno-medicinske akademije. Moja majka je sve vreme 90. godina, posebno u ratnom periodu, tomo 91. 95. pila lekove za smirenje, jer svako malo su sletali helikopteri koji su donosili sa ratišta i dovozili zapravo ili ranjene, teško ranjene, polužive i mrtve. E, to je najgore kada mrtve donesu. I jedne prilike moja pokojna baka je tu bila sa majkom na terasi, ja sam to isto gledao. Sad ja to nisam kao tada, kao neko koji imao 12 godina, 11, 12 godina, nisam to baš najbolje shvatao, gledao šta plaču brve žene, šta pričaju, to su bre junaci naši, izginuli su, da se ponosimo nja, one su toliko plakale, jer je došao helikopter, sletao helikopter, izneli su 7 sanduka mrtvačkih, tu su bili mladići koji su izginuli negde dal na bosanskom ratištu, tu je vojnik neki koji je stražario, čuvao ih, i onda sad baka je, majka kaže, za koga ove majke žive. E, danas kada to gledate i setite se toga, meni je to strašno kad pričam, jedan četvoro dece, ne bi volio da moje deca ikada tako nešto dožive. Niti da jedna majka više doživi da prati dete u pogibiju na front i da se, ne da Bože, vrati u mrtvačkom sanduku. Mi želimo da ova zemlja bude sigurna zemlja,
gde će majke da prate svoju decu, posebno mušku decu, na dobar univerzitet, naravno i žensku, ali govorim ovde zato što da ih ne prate u vojsku da izginu, nego da ih prate tako što će da idu na dobar univerzitet, da idu, odnosno, na dobro školovanje, na vrhunsko, da ih prate u fabriku, da imaju dobar posao, da razvijaju karijeru, da razvijaju svoje, odnosno, da formiraju svoje porodice i da majke budu i dobre, odnosno, pa kasnije i bake, da dočekaju unučiće. A ne ovo. Zamislite. Sad, to nam je bilo baš kad idemo u kampanju i sad sve ovaj rat u Ukrajini promenio. Vi gde god dođete u bilo koje selo, zaseo, kažu ljudi, sve je super, hvala što ste uradili puteve, ono, ali samo reći onom Vučiću da čuva mir. I to je tačno, čuvajte mir. Užasna je to situacija, posebno to žene. Znači, žene koje imaju mušku decu, najčešće priđu, kaže, molim, samo da mi dete ne ode na front, da ovo, ono, ja to potpuno razumem. Sad tek kad si ono roditelj, shvataš što je baka kukala, onako i moja majka, eto, i onda... To ne bi volio više nikada da sa svoje terase to gledam. Eto, to je to. Jeste, Srbija je po pitanju Rusije i Ukrajine zauzela neki, da kažemo, neutralan stav. Koliko je teško zadržati stav i da li je uopšte moguće zadržati taj stav? Pa, ja sam molim, ovde nije sukob Rusija-Ukrajina. Ukrajina je žrtveni jarac. Ukrajina je polupana zbog sukoba velikih. Ovo je sukob Rusija-NATO. I to tako mora da se gleda. A mi smo zauzeli takav stav da... Naravno, NATO pak ne možemo da uđemo, ali nećemo ući ni od DKB. I mi moramo to da održamo, to je jedini naš način da mi preživimo. Mi ne možemo da uvodimo sankcije Rusiji, prvo mi nemamo našta da uvodimo sankcije Rusiji. Mislim, mi nemamo Netflixove. Nemamo sankcije na Netflix ili ne znam šta. Mi smo zemlja koja zavisi od ruskog gasa i nafte i mi moramo da dovedemo i gas i naftu ovde, da bi na privreda radila. Tako da, drago mi da je gospodin Dmitri Peskov kao neko koji je portparol Kremlja, kako se već to zove, najbliži šef kabineta, najbliži savjetnik predsjednika Putina, danas rekao da će sa Srbijom naći poseban način oko isporuke gasa. Mi nismo na spisku ruskih neprijatelja, kako oni to kažu, nego smo baš zemlja koja nije uvela sankcije, oni to jako cene. Zamislite da smo uveli neke sankcije i da budemo na spisku ruskih neprijatelja, bila bi katastrofa. Tako da, dovijamo se na sve moguće načine, nemamo te luksuz upravo zbog gasa i nafte, s druge strane, naš spoljno-trgovinski partner najznačajniji je Evropska unija, 70% imamo sa Evropskom unijom saradnju i mi moramo da vodimo strašno račun o tome da u ovoj eri haosa i ludila, gde više su svi principi pogaženi, da sa svima imamo dobre odnose. Da ćemo tome uspeti, zavisi ukoliko imamo jako rukovodstvo u smislu izraženog legitimiteta našeg naroda prema tom rukovodstvu, onda će oni moći da odolevaju ucenama koje će se prenastavljati u nastupajućem periodu. Ja samo želim ljudima kažem, mir se više ne podrazumeva. Znači, za mir se tučete, za mir se borite. Da biste se za mir borili, morate da imate snažno rukovodstvo sa izraženim legitimitetom koje će u buduće odolevati, pošto mi više nećemo dobijati zahteve, dobijat ćemo ucene. Znači, mi moramo da odolevamo ucenama u narednom periodu. Ja se nadam iskreno da će se u nekom narednom periodu, da kažem, malo smiriti ta situacija. Teško, sve projekcije govore da se ide kao zbiljan sukob, tako da ne vidim način da će se smiriti. Mislim, naravno, da ljudi ovde ne misle da sam došao da im, da kod vas u Novaroš, da im, kaže klinici, mračim, ali neodgovorno bi bilo prema našim građanima da im obećavam nekakav optimizam i šta god, a situacija je takva kakva jeste, dragi građani, ja volim da budem odgovoran prema svima vama i da vam kažem kako jeste situacija na svetskom nivou se neće smirivati, naproti produbit će se. I to je ono što nas strašno zabrinjava. Dobro, Vlada, a kada sumirate rezultate rada Srpske napredne stranke iz nekog prethodnog perioda, kako gledate na rad Srpske napredne stranke i šta je ono za šta će se Srpska napredna stranka u narednom periodu posebno zalagati? Pa dobro, mislim, sad što se tiče same stranke, svakako može bolje da radi. Možda ima i bolje kadru. Može da nema razno razne tipove na lokalnom nivou koje obrukaju i to je tačno. Velika stranka, uvek imate onda problema. Mislim, nemoguće je da svi budu super. I jednostavno, Srpska napredna stranka je neki način simbol ove države, simbol naroda. Ona okuplja suštinski svakoga ko, kako bi vam sad rekao, onakav kakav nam je narod, takav nam je ta stranka.
To je stranka koja se trudi da okupi one koji su za četnike, one koji su za partizane i monarhiste i komuniste i zvezdaši i partizanovce i koji su i dan danas se svađaju da li su za Karađorđević ili za Obrenović. Mislim, sve to, vi morate, ne postoji mogućnost da vi imate čvrstu ideološku stranku u Srbiji jer ćete izgubiti izbore. Znači, prosto je to nemoguće, nego morate sve da nekako zahvatite, ali da formirate jednu jasnu ideju, a to je jaka ekonomska Srbija. Jaka je stavljena ekonomska Srbija. Nama je ekonomija prioritet, srž svega, da ljudi imaju posao, da ljudi imaju platu, da fabrike dolaze, da se puni budžet, da privreda raste. Znači, to nam je ono srž svega. Sad ja vas lepo kad pitam, studirali ste, Bogu hvala, u Beogradu, završili fakultet i onda ono kad krenete fino iz Beograda ka Varoši ili obrnuti iz Varoši ka Beogradu, dok dođete tri dana jahanja na dobrom konju, što bi se reklo. To je bilo, sačuvaj Bože, dok vi prođete Užice, Čačak, Ibarska magistrala, da Bog sačuva po 4 sata, 4,5 sata se putovalo. E, danas fino, vi dođete već sada do Pakovraće, za sat i 20 minuta, od Pakovraće do Varoši još neki sat i 10, već ste skratili strahovito, kad dođe do Požege još više ćete da skratite. Prema tome, samim tim pogledajte koliko je napredovalo i koliko se ovde napredovalo. Da ne kažem se, kad se bude sad radilo vamo prema Dugoj Poljani i opšte autoput, daleko brže ćete stizati u ovaj kraj, bit ćemo povezaniji i to je nešto što može samo da nas raduje. Prema tome, infrastruktura je suština, srž svega. Mi danas trenutno gradimo 10 autoputeva. To nikada niko nije gradio. Železnicu osavremenjujemo, imat ćemo brze pruge, sve gotovo od bugarske granice do Budimpešte. Da, ja kažem kasnije ka Beču, pošto i tamo će ići će na spajanje. Prema tome, o fabrikama da ne govorim, 260 fabrika samo Vučić otvorio. Pogled, smanjena nezaposlenost rapidno. Ljudi srećni, rade, vraća se narod, vraća se dijaspora u Srbiju, što je veoma važno. Prema tome, Srbija strašno napreduje, e sad kad bi sve zavisilo od nas, bilo bi sjajno, ali nažalost ne zavisi, mi na sukobe velikih ne možemo da utičemo, ali makar možemo da se borimo da kada se tuku slonovi, da naša trava ne nastrada, odnosno da nas baš ne pogaze, nego da napravimo dovoljno jaku zemlju i snažnu zemlju da možemo da čuvamo tu našu vojnu neutralnost i da budemo tako odgovorni prema svom narodu i svojoj državi. A kako komentarišete druge kandidate, da kažem predsjedničke kandidate, i šta je ono što očekujete? Kakav rezultat očekujete na predstojećim izborima? Odgovoran rezultat. Znači, odgovorno u ovom momentu je da građani izađu u ogromnom broju da glasuju za Aleksandra Vučića. To je jedino odgovorno u ovom momentu. Sve ostalo je neodgovornost vrhunska. Znači, apsolutno vrhunska neodgovornost. Zato što bacanje glasova, onda traženje za nekim egzibicionistima i slično, to može da nas i skupo košta. Zato molim ljude da se sa tim ne šale. Nemojte se šaliti sa vašom državom, nemojte se igrati sa vašom državom. Zato što je situacija takva da bukvalno rat kuca na vrata čitave Evrope. Morate da imate stabilnog predsednika koji će da udari šakom od stoka zatreba, koji će imati dovoljno autoriteta i snage da donosi odluke. Jednostavno, tako je danas vreme. Vi danas ne možete u tim takozvanim zapadnim navodno demokratijama da pričate o stabilnim liderima, kad pogledate na šta liče, već sem Makrona, ovo trenutno šta što vodi po Evropi, to je, pa mislim, stvarno smejurija. I onda je naravno da tamo neki Putin može svima njima i da zavraće uši i šta je već da radi, zato što je on lider, a ovo su, uz poštovanje eto Makrona, ovo su većina njih, onako, krajnje neozbiljne ličnosti. Orbana imate kao predsednika Mađarske, imate vrlo ozbiljnog lidera, ali ovo ostalo stvarno, mislim, po Evropi ga gledate, to je kao Šroder lista. E, tako su i ovi naši predsednički kandidati, to je protiv kandidati Vučiću, čista Šroder lista, mislim, ne znam šta bi, molim ljude stvarno samo da ne bacaju glasove, znači, besmisleno da bacamo glasove, da je to završimo u prvom krugu i da to bude jedna plebiscitarna podrška prema Aleksandru Vučiću. Isto je važno za listu. Znači, vrlo je važno za listu, zato što jakog predsednika mora prati jaka vlada. Ta vlada mora da ima bar jedno 200 poslanika podrške u Skupštini, da bi imala mir i stabilnost i da bi mogla da donosi određene odluke i da prati predsednika Republike, a i on nju svakako. Tako da molim građane da kad glasaju za Aleksandra Vučića, dodatno da glasaju za listu Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić, i to je jedino ispravno u momentu.
Dobro, Vlado, evo, priveli smo kraj ovu našu emisiju. Hvala vam puno na gostovanju i nadam se da ćete ponovo biti naš gost. Bogu hvala kad god pozovete. Ja vam želim svu sreću. Rekao ste mi da dvoje djece imate i treće da bude na putu, ako Bog da. Tako da, što više djece, da nam se Srbija rađa, da nam se Srbija obnavlja, da nasmejani budemo, radosni, srećni i da očuvamo našu zemlju. To je suština. Znači, ovi izbori su, dragi građani, bukvalno bitka za zemlju. I zato vas molim da budete odgovorni da glasite za gospodina Vučića i za listu Zajedno možemo sve Aleksandra Vučića. Hvala vam, Vlado. Ja vam želim puno sreće na predstojećim izborima, a vama, dragi gledalci, želim da ostanete uz naš program.